orgulhoso, estou brilhante. Vrati se, neno, vrati, ne daj da čolak pati, od tuža provodi oči i čeka kada će. Ova strana radi, vidi ova lijeva, da skraže, ovdje odavde, odavde, što to skine, a lijeva strana. Ovo skine, znači vidi da ti, joj, ajde. Daj. Ajde malo. Ajde malo, daj. Kako prati je, gotovo je opasno. Opala! Ona bi se igrala, nego to sam. Daj, žuta, daj. Pokazao si svoju ljubav prema drvcetu. Sada moraš smisliti nešto što će me zadiviti. Pored trenda za 2018. godinu, pretpostavljam da kada izašao da ćeš na ljubima viđati tu frizuru po gradu. Da, da će klinci da furaju frizuru kao što ja. Postavio si nove trendove, Bane. Super. A dobro, samo da te pitam, pošto su ti mudroj se, imaš ti bilo kakav predlog meni da daš, šta ja mogu da uradim? Ja kažem, evo, kad sam bio spreman da skinem ovoliko kose svoje, što mi je stvarno nešto najbitnije, ne patim nešto ni od garderobe, ni od ne znam čega, a frizura mi je najbitnija od svega. Kad sam bio spreman da se ošišam ovako... Ja ti nisam tražio da skidaš kosu, sam si to predložio.
Naravno, nego kažem, ja sam spreman na sve, a da eto ti meni predložiš nešto, pošto ti ipak mudro drvo i staro su toliko godina, sigurno imaš neku bolju ideju nego što bi ja mogao da je smislim. A ja sam stvarno spreman na sve. Šta će te zadiviti, drvo? Ne znam, mogu da skočim u bazen. Dane, ti znaš da trvce vodi računa o vašem zdravu. Nisam siguran kako će se to odraziti. Mislim da nije dobra ideja. Pa nije bila dobra ideja, ja to sad ovako kažem. Ja stvarno već počinjem da kriziram, pa onda... Prvo što mi pade na pamet, ja kažem samo da ti prihvatiš nešto. Ja nemam pojma. Možeš otići da razmisliš, a kada smisliš, dođi ponovo. Nadam se da neću spavati. E, sve da pričam sa Mikijem, da zajedno dođemo do ideje, pošto i on nema cigarete, isto krizira kao ja, ili moram baš sam da razmislim. Ja smijem u dostupu sa Mikijem. Jel kriziraš zbog sebe ili zbog kolektiva? Iskreno, teže mi je zato što mi se svi žale kakav sam ja vođa, što nije bilo kupovine, kako ne obezbedim da se nekako cigare donesu i ostalo. Drce, ti znaš da ja ovdje sve što spremim i umesim i hleb i sve, ja sam srećni kad su drugi srećni. Tako da bi iskreno bio srećni da svima njima dam, a da ja nemam. Isto kao onda kad nisu pričali sa mnom pa su svi dobili slatkiša, a ja nisam. Ja sam stvarno spreman da se žrtvujem zbog njih, jer su svi nervozni. E, baš zbog toga, zato što si vođa, moraš sam smisliti način da zadiviš drvce i gledalce. Dobro, drvo, potrudit ću se da to uradim što pre, da bi što pre dobili cigarete. Hvala. Evo, ja mogu da obećam, drvo, da... Sutar kada Kata otvori prodavnicu, svakom zadrugaru kupim po nešto. Dane, da li misliš da će tako nešto mene zadiviti? A i naše gledalce? To može samo da zadivi neke zadrugare kojima si to kupio. Ja bi kupio svima. Kupio bi svim gledalcima? Ne, svim zadrugarima. Prvo sam se iznervio zbog ove, nije iznervio, nego je krivo zbog ove kose. Onda posle toga imam malo vremena. Ljudi kažu, joj šta ćemo, ja ovdje razmišljam oko bazena, oni prolaze viču, a joj šta ćemo za cigare, puše one opuške, drvo što nađu, što je neko bacio malo više cigare, to pale, puše, mene duša boli kad vidim da ono kupe spoda i pale, ko zna ko je pušio, bacio, to se vuče po podu. Mene duša boli kad to vidim. I sve mi to otežava, to znam što imam malo vremena, što se, sve mi to otežava razmišljanje. I... Mane, fokusiraj se na ideje. Jesam. Opet mi provlačilo kroz glavu, a to ništa. Nisam čak.
sačuvaj, da li je moguće da šta se meni dešava. Ti znaš da je nama Miki od uvek pričao da dodajemo tajne, makar neba ni leba da jedemo, da ne pričamo neke gluposti, tračeve i to. Ja sam u hotelu dugo i nisam u nekim pričama, ali sam juče čuo jednu stvar, eto, koja je izgovorena. Pa eto to. Čuo sam u stvari dve stvari. Prvo sam čuo da je tokom nove godine, dok je Ljupka pevala i ostalo, da su Sloba i Luna imali odnose u spavaću sobi i to tri puta. To je jedna stvar koju sam čuo. A druga stvar koju sam čuo je da Kija voli da ima odnose i sa ženama i sa muškaracima. To je, majke mi, jedino što sam čuo i načuo. Mislim da ozbiljnije ne može osim, eto, ti odnosi seksualni su, mislim, najopipljivija tema. Eto, ja sam čuo da su imali odnose tri puta u spavaću sobi tokom ove godine. Dok smo mi ostali ovamo slavili, peli se na stolove, jeli i pili. To javno priznali za stolom ili ovako. Ja sam to čuo i sam čuo od Lune, tako da je to provjerena informacija, nije trač. Pa to je jedino drvo, majke mi, što ja znam. Ja sam spreman, vidiš, na sve. Ja bi, da imam neku tajnu svoju, ne znam kako, ja bi ti rekao, za sebe nešto u kanalim i napljujem pre nego da pljujem te ljude i da pričam o njima, ja stvarno ne znam.